Mene kao plesača posebno smeta jedna stvar, ljudi. Svi vi mislite da ste se naplesali u disco klubu, a ovak stojite. Evo ovak kad sad stojite i onda dođeš doma. Jebenti kaj sam se naplesao. Dođe mužu doma, polije se sa vodom prije. Ja sam se ošvicala, tak smo se raščagali. A svi čagate medveđi ples. Samo s desne na lijevu nogu. Kak čaga me, kak je dobro. Dajmo bar taj. Pa ja čagam samo švicama. Bar s noge na nogu. Ma to te ja pitam, vidim vam u glave. To je to. To je. Za ove najnetalentiranje molim vas da ovo bude cijelo večer čagica. Je. To je to.